Jedan glavni ulaz, dve škole. Ove školske godine osnovnoj školi Đuro Strugar na Novom Beogradu pripao je prvi sprat, a njihov dojučerašnji podstanar Politehnička akademija dobila je drugi. Osnovci i srednjoškolci tako dele zgradu, prostor ispred škole i iste smene, a razdvaja ih paravan. Roditelji osnovaca su ogorčeni. Većina roditelja je spremna da od ponedeljka dođemo samo mi ispred škole dok se taj problem ne reši. Mi uopšte nemamo ništa protiv srednje škole i naša deca će biti srednjoškolci. Svesni smo mi toga. Mi samo hoćemo da su nam deca razdvojena od srednjoškolaca. Naravno, ne pregradama, ne žičanim ogradama, jer mi ne šaljemo decu u zatvor, nego u školu. Ako mi svaki njihov odmor trebamo da budemo u školi, na što će to da liči? U jednoj i drugoj školi smenjuju se inspekcije. Direktorka osnovne umesto izjave daje obećanje da se sve radi u interesu dece i da će voditi računa o bezbednosti mališana. Direktor srednje stručne škole tvrdi da se đaci jedne i druge škole neće mešati. Oni jesu u dobi od 14, 15 do 18 godina, razumete, mladi su i tako dalje, ali se mi svi trudimo. Naša škola, ja sam uvek do sada imao, evo, prvi put ja moram da branim svoje učenike od nečega što nisu uradili, što se pretpostavlja da će se desiti. Ja sam uvek hvalio njih i imao priliku na sreću da hvalim i svoje đake i svoju školu, ali mislim da ćemo ovo sve lepo prevazići sa kolektivom osnovne škole Đuro Strugar. Osnovna škola Đuro Strugar ima manje đaka i mnogo prostora. Politehnička akademija nema dovoljno prostora, a ima previše đaka. Zbog racionalizacije Ministarstvo prosvete i Gradski sekretarijat za obrazovanje u dogovoru sa oba direktora spojili su različite generacije u isti prostor. Da li ćete vi i dalje strahovati, zavisi i od toga koliko će vas rukovodstvo škole ozbiljno, odgovorno i sa veoma onako valjanim argumentima uveriti da će sve mere po pitanju bezbednosti dece biti preduzete od strane i direktora i tima za zaštitu učenika od nasilja i nastavničkog veća. Znači, to je posao uprave škole koja mora roditeljima da date odgovore. Direktor Politehničke akademije za vikend najavljuje sređivanje i ulepšavanje paravana koji razdvajaju decu. Direktorka osnovne škole Đuro Strugar više vremena za medije najavljuje za sledeću nedelju. Roditelji osnovaca spremni su da, ukoliko se ne nađe bolje rešenje od fizičkog razdvajanja školaraca, od ponedeljka prestanu da dovode svoju decu u školu.